nama iz lokalne zajednice, iz opštine, ostaje da svima vama kažemo jedno veliko hvala, s obzirom da je teško danas naći ljude koji čine dobra dela, nikakve nadoknade, čak dajući deo sebe. Od majuću u krvi, ja neću govoriti, tu ćemo ljudi koji su kompetentni, tu ćemo neke nagrađene radove, ostaje samo naša podrška da opština Pirot kao i do sada bude socijalno odgovorna, da nemamo nikakve probleme kada su neke dobrovoljne akcije u pitanju, to smo sad videli i tokom vanredne situacije i tokom poplave koje su se dešavale u drugim krajima naše zemlje, da smo odlično reagovali, da su ljudi nudili svoju pomoć i ja se nadam da će doći nekad na dnevni red i malo ozbiljnija podrška ljudima koji više će podaju krv, osim što je to neka zahvalnica ili reč hvala. Ali sada je situacija takva kakva jeste.